Uzbuđenje raste. Uzbuđenje je poraslo. Mnogo. Kakvi su komentari na sinoćni nastup? Pa ne znam, ja sam čula samo komentare mojih bližnjih. Nisam čitala ove na društvenim mrežama. Nadam se da su dobri, a večera će biti još bolje. Šta kažu bližnji? Pa bližnji kažu da smo iskidali. Ali večeras više energije. Zašto baš večeras? Mora da se desi uragan, večeras je to veče. Eto, samo reći finale to zahteva. Šta znam. A mnogi javne ličnosti su stale za vas. Najviše Knezova. Da, meni Knezova, da. Da, ona me najbliži. I Aleksandra Prijović nam je poslala poruku. Jel jeste? Jeste, Meni se jeste. isključio telefon, ja iskreno nisam videla. To sve tek ću posle, ne mogu da gledam sad u Ja telefon, nju mnogo to će volim. dodatno da me... Fora? Da. Ne, tamo posla. Ne, to se osjeti, ja nekako, kad se zađe u tu estradu, svi nešto misle da je to zavidno, ljubomorno, u stvari ni trunka toga. Mi to uopšte ne osjećamo. Svi su puni podrške. Bar što se nas tiče, mi to nismo osjetili. Knez ima nekako iskustva sa Eurovizijom. Koji vam je komentar uputio? Što meni je uputio, ja sam išla s njim. A ja sam išla sljedeće godine. Pa ništa, to kažem. Meni je sada prvi put, ja nisam išla, sad probijam led. I šta ti kažu one kako je bilo? Kako je bilo? Fantastično, kaže to, ti to moraš da doživiš. Ne, stvarno, masovno je naporno, mnogo je naporno, jako je naporno, ali stvarno nešto, stvarno mora da se doživi, to je neka energija frenetična koja se kruži tim prostorom gde su svi ti takmičari, generalno ljudi koji vole Euroviziju, ti fanovi, to ja ne znam, Ti fanovi nisu normalni. Haos, pozitivno nenormalni. Čekajte, a da možda vas je neko već i pitao, šta mislite da ste sačuvale pesmu Favoritu? Pa vi ovde stvarno ne biste imale konkurenciju. Par ljudi nam je to reklo, da, ali smatram, moje skromno eurovizijsko iskustvo, mislim da Favorito čak i nije pesma za Euroviziju. Da, baš nije Eurovizija. Nije. Ova je brža, energičnija, mislim da će to bolje da prođe. Ma oni vole, bre, mislim, ti eurovizijski fanovi da to puca, stvarno. A Favorito je više onako melo, mislim, imali su i pobednike kao što je bio Portugal pre par godina. Dobra, niti balada, niti brza, nekako ne može... Da, nije baš... Bolje Astala. Bolje. Koristite sad izraz za pozdravljanje muškaraca kada vas sretnu. A, dobro, redovno. Da. Da. Ili oni vama? Da, oni nama. Uglavnom plaćaju Favorito i daj. Bravo. Jeste. Jelena Krleuš, iako nije imala lepe komentare ovih dana na Beoviziju, pre nekoliko minuta vam je uputila javnu podršku na društvenim mrežama. Kako to komentariš? Videle smo puno i hvala. Izgleda da smo i sami svidjeli. Hvala. Ja, baš smo zadovoljni. Hvala. Hvala. Srećno.